iz zatvora izlazim, ulicom šetam, vozim Mercedes, devojke gledaju i viču, ja ih ne čujem. Dobro večer, dobrodošli u Shem User. Večeras imamo gosta iz rap underground scene Zrenjanina, a posle idemo na Pure žurku devetu po redu u Zelenome zvonu. I sa nama večeras ovde Wolfi, reprezent. Kaži dobro nešto. Večer, dobro večer. Dobro večer, dobro nam došao. Da kažem nešto, nešto. Ja sam Vuk, Čevu, Wolfi, zavisi kako me ko zna. Dobro. Lupusku. Duplo V. Po internetima. Aha. Duplovo pre, sad obično po Vuku. A čekaj, što toliko nazivaš? Šta tu? Ko je tu? Pa što, veli, imaš, ti imaš nadimak, imaš ime, imaš mama, tata te zove ovako, drugari iz kraja ovako. Devojka ovako, kad ste sami, tepanja i tako. Dobro, da pređemo na pitanje. Kaži mi, život u getu, kakvi si pobegao od tog života kriminala, si još tamo? Život u getu je jako komplikovan. Pokušavam da pobjegnem iz te ulične priče, ali uvijek imam tu neku ljubav prema toj ulici, prema getu. Ja bih te pitao, izvini, šta te je prvo udarilo u glavu, koja stvar, pa da si počeo da slušaš rap? Šta je to prvo što si čuo, da li na radiju, da li na TV-u, pa te povuklo u te vode? Sad kao, to je ozbiljno pitanje? To je ozbiljno pitanje. Pa ne znam, ja mislim da sam se naložio na rap kad sam počeo da slušam DMX-a i Eminema tamo neki 2002. i 2003. godine, ako nije možda malo ranije, a od domaćih to je još Gru. Možda gru, ali to su bile kao nisam ni znao da je to rap, kao je neki ćelovi nešto tu kao maše rukama, kao to je strava, ali nikad to nisam posmatrao kao nešto ću slušati i čemu ću se baviti u životu, to mi je bilo onako da sam zapamtio. A kada ti je počelo to da se baviš, to da pišeš i da praviš bitove i to? U osnovnoj školi. Bitove sam tek sad u poslednje vreme nešto malo počeo, ali ne mogu kažem da se bavim time nešto sad ozbiljnije. A kada snimio prvu stvar? U 6-7 osnovnoj. Cool. Kaži mi, imaš problema s Murijom zbog tvoje rasne etničke pripadnosti, pošto crn, jel? Nemam, imam samo s devojkama problem zato što me saleću sve da se slikamo često. Da, to je već crnac, problem. Crnac u Zrenjaninu, to je ipak, s policijom nemam. Mene interesuje onda, kakve vi devojke volite, ove u rap nošnjama ili ove, da ne kažem, ove i u narodnim nošnjama, i u Starkama nošnjama, i u Air Max nošnjama. Kompletno, ne birat. I u Opanci nošnjama. Jel tvrkuju? To je obavezno. Kolo i tvrk su obavezne discipline. Držite tradicije. Da, držimo se tradicije, pogotovo ove bliže. I one dalje, ali ove bliže se držimo, ove novokomponovane. Kaži mi, ćeš nešto snimati skoro, nešto novo? Će biti nešto? Pa imam u planu, to se tako često menja, tako da imam nešto što sam snimio, recimo 2011. skupim sad tu neku zbirku pjesama da objavim. Neću imati izdavača, imat ću internet izdavača, samog sebe ću da izdam. Kako drugačije sad? Da. Od 2011. sva sabrana dela, pre rep uskoro na internetu, potražite na vašim Facebook stranicama i YouTube i Twitter profilima, SoundCloud i svim onim socijalnim mrežama. Dobar. Ostalim. A neki fejtovi su bili, neke saradnje s nekim? Fejdovi su bili. Fejlovi. Fejlovi su bili. Imali smo saradnje sa starim saradnicima, nekim novim. I to neću da otkrivam, vidjet ćete, to su jako velika imena. Pa što si neko ime. Što se tiče i srpskog repa, najna, to ćete da... A to saradnja... ćete ispratiti, nadam se ti će me zvati kad budem izbacio to. Hoćem. A saradnja sa šišarkama, je li to bratska, prijateljska ili je ono čisto poslovno, cash? Ne, to je čisto cash poslovno, znači upoznali smo se, čisto menadžer moj i njihov su se dogovorili i našli smo se, dogovorili, pregovori su trajali 3 sata, uspeli smo da se dogovorimo. Da nađete zajednički jezik. Da, hit je planetarni. Svakako. I
očekujem uskoro školu saradnju sa njima, naravno. Super. E, super. Kaži mi, pošto pratiš hip-hop i rap scenu, kako u Srbiji, tako i u svetu, verovatno. Ne znaš na sad. Malo ćemo. Ima li neke novih kidsa? Ima neki koji ono pokušavaju repuju, guraju se. U svetu? Ne, u svetu, kod nas. U gradu? U gradu, lokalno gledano ima. Ali što se tiče klinaca baš da repuju, mnogo manje nego prethodni godin. Šta misliš, šta im fali? Šta im fali? Originalnost im fali i volja i želja za radom. Kao i ne samo u toj vrsti muzike, nego u svakoj vrsti. Svi sad žele nešto u trenutku, ali to ne može. Ne može svakom morati imati dobrog menadžera za tako nešto. Slava preko noći, nema. Slava preko noći, samo kad imate dobrog menadžera i mnogo para. Ovako, ako hoćete nešto dugotrajnije... Čekaj, šta bi izdvojio sa domaće scene, ovako malo komercijalnih Beograđana, recimo, Novosađana ili... Novosađani su dosta jaki, Nišlije su dosta jaki. Beograd je ono standard, glavni grad uvijek imaju dobrih repera, ali recimo, ne znam... Koje ime bi izdvojio? Ne bi nekog, ne slušam toliko domaći rap, ima dosta dobrih, mislim, ovo sad starih, ne znam, VIP struka, to je nešto što ja ovako slušam od starih, od novih ima. Neću nove, novi će da se naljute ako ih ne nabrojem, da će sutra da me zovu, halo, što nisi rekao mene, ali ima ih. Svi koji budu na tom mom mixtape-u, svi su odlični. A šta misliš sa ovim MC-evima i što se pojavljaju raznim pevačicama? To, da li je to novac ili da li su oni počeli to da... Ovi MC-evi u novokomponovanju, ovi što stavljaju MC. Šta mislim, pa ne mislim ništa. Šta tačno znači ta skraćenica? Evo ja ne znam iskreno. Pa ne znam, to možete pitati te MC-eve šta im znači. Ja znam šta znači ovako na engleskom i šta bi trebalo znači, a ovo šta njima znači, to morate njih da pitati. Kaži mi, kad su upucali Tupac, kako tebe pogodila ta vest? Kad su ga prvi put upucali, kad su ga ubili. Kad su ga ubili, kad je umro. Pa posle 3 dana. Ja kad sam primio tu vest, bravo. Gde si bio u tom momentu? Rodio sam se. Ne, tako nešto bitno desi. Kad se to desilo, sećam se da sam sedeo u svoj kući i da je to bilo na vestima, ali ja nisam znao ko to je čovek, tako da nije me mnogo pogodilo, kasnije me mnogo više pogodilo. Pročito knjigu ili ne? Kad sam kupio par diskova i kad su mi onda rekli da su gubio, da onda sam te kupio u petak. A kad su tebe drive-by, one čamuge sa zapadne strane grada? Ostalo mi je, ostalo mi još uvek tu, imam rupu, dragi gledalci. Koliko kilo olova imaš u sve? Imam jedan, nisam baš kao 50, imam samo jedan. Koja strana, west ili east? Ne. Leva strana. Dobro. Leva strana. U organizaciji Pure, čistoća. Čistoća i zelenilo. Više volimo zelenilo, ali volimo i čistoću. Normalno. Čime se bavite osim organizovanja žurke? Čišćenje muzike. Šund i kič, razvojamo od kvalitetne muziku i onda puštam samo šund i kič. MC-eve. Šalim se. Samo MC-eve puštam. Šalim se, skoro suprotno toga. Znači, Pure je nastao kao jedan moj projekat tako što nisam znao gde da izađem u gradu i onda sam rešio sa društvom da organizujem nešto što bi nam odgovaralo i to je dobro ispraćeno, ljudi su to nekako shvatili. Viš čovjek šta je lepo uradio, znaš, svi se žale, znam, ja zrenj, mrtav grad, nema šta da se izađe, evo čovjek napravi grupu. Mi smo napravili organizaciju? Pa da. Uzmeš, odradiš to, ne, ja, eto, to je slučajno desilo tako. A čekaj, to je kao firma prijavljeno ili? Nije kao firma, ali planiramo da namestimo firmu uska. Reci mi, gde ste nastupali do sad i organizovali žurke, ako tako možeš se kaži? Pa to, ajde, kažem, organizovali smo u Beogradu, Novom Sadu, Bačkoj Palanci i Čkski. Imamo planu još, ali ne, to neću još da to sad pričamo napred. Svako izdatu imamo smo loši. To kad mi menadžer bude rekao je, dogovarili smo, onda ćemo da... Dobro, a i večeras nas i vodiš? Večeras vas vodim na jedan, na 9. Pure po redu. Bićete specijalni gosti tamo, mislim da će se obezbeđenje pustiti. Ako dođete na vreme, pošto... A ovako od 9, šta mislim? Dobro, ne kaži da nas ne puste, molim, sredi nas. Oni USA. Kolegi. Ja ne znam šta mi piše na majicu. Ej, te ja se još nešto te pitam, čitao sam nešto, si još svađi sa Kanye Westom, što ti je šamario curu? Ne, to je Chris Brown bio, a sa njim sam svađi zašto mu muzika u poslednje vreme, da
stavite ono pip, ovej... Ali on je genij. Nije mu baš, ja, ja sam muzički genij, ali posljednje par albuma sam onako baš... Za, nisu po mom ukusu. Nek se vrati na ono prva tri, pa ćemo da pričamo dalje sad. Da, da li više, da li više kao reper voliš NFL i... Brak, sad mogu pići, ne, ne, pratim sport, ono, uopšte. Ja sad žurim i... Ček, znači, ja sad žurim, stvarno nemam vremena. 15 do je, dragi gledalci, nekom drugom prilikom. Ajde, pa vidimo se večera sva. Ajde, čad, ajde, će dođem. Dođete, čad, ajde, idemo. Za, kasnije ćemo žurku, ajde. Či, kako su ovi reperi? Ajde, bili na jednoj emisiji, momci će da dođu. To? Sad će žurka. Pozdrav. Vidimo se. Vidimo se, momci. Dođite. Bili smo. Evo, bili su ovo. Pao. Bio je. Dobro, bio je onaj, ne znam. Bili su, sad mi ovaj ostavio takav ovaj utisak. A ko je Telik? Pojavio se iz fotelje. To je bio Wolfie, a mi sada prelazimo u zeleno zvono. Na Pure. Deveti Pure. Žurku party. Vi znate koji je ovo Pure po redu? Kako ne? A koji? Od prilike. Aaa, nije deveti, dobro, blizu si. Nema veze, nema veze. To je znači, to odlokativno. Odlokativno, dobro, idemo dalje. Ajde da pitamo ove lepe cure ovde. Ćao. Ćao, neće niko. Zdravo. Ćao, čao. Ajmo da idemo dalje. Šta se dešava? Dobroveče. Ništa. Svi beže, neće tate da ih vide kako puše cigare. Ne partijaju nikako, nikako. A, nema, nema, ne, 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 mora to se sakriva, maloletno je. Ples. Yeah. Nema, nema, ajmo idemo. Dalje, ajmo idemo dalje. George Bush.
thinking. California quicksand got a nigga sinking. I can give a fuck what you niggas drinking. This is West Coast nigga thinking. California quicksand got a nigga sinking. I can give a fuck what you bitches drinking. If you a baller, nigga, I'm a Hall of Famer. Lion tamer with 2 4-5 flamers. Understand that your life's in danger. Did your mama tell you not to talk to strangers? Little nigga, I'm the hillside strangler. Have a banger, calling for the long ranger. Most rappers, they wanna fuck singers. I'm a nigga, that wanna own Topanga. G4, G pull it up out the hanger. A little something to fuel you niggas' anger. The swine, I'm your face rearranger. In a mansion, cause Jesus born in a manger. Belong on Jerry Springer. I'm a gangster, up in your CD changer. I'll gank you for $20, then I'll thank you. Police, still get the middle finger. This is West Coast nigga thinking. California quicksand got a nigga sinking. I can give a fuck what you niggas drinking. This is West Coast nigga thinking. California quicksand got a nigga sinking. I can give a fuck what you bitches drinking. Niggas, don't try this at home. Mama in the bathroom, leave her ass alone. Cause she probably taking chronic straight to the dome. Go play your little fucker, stop being grown. Dave Chappelle, 50 million and a throne. With a big Zulu bitch, nigga getting blown. Watch your tone, if you wear copper tone. Go back to Africa, used to be a theme song. I'm in the zone, do anybody got a zone? I ain't your papa, but daddy is a rolling stone. Use a clone, who don't know the shit you on. Unless it's on, give a fuck what you bitches drinking. Bio ovo još jedan muzer i još jedna pure žurka. Tako je, Wolfijev milkshake brings all the boys to the yard. Gore je ludilo, barely legal, curice, ne znam šta više da kažem. Idu sa ulice i ulaze u klubče. Klubčice. Pridružite nas se sledeće nedelje, imat ćemo neke nove goste, neke nove svirke, žurke i svega ostalog. Biće vrlo papreno. Jeste, nađite nas na Fejsu, kucajte tamo Muser. Šta još? Šta je Twitter, nisi pravio? Nisam pravio Twitter, još biće i toga. Ćao će, što bi rekao onaj voditelj. Za kraj, NFL ili NBA? Sad dajte novog pitaš, vrate, mili. Da, ćemo sad da pauziramo. Sad ćemo da pauziramo, što se želite da vidite. Da. Ajde. Hoćeš ti da imaš ti to na papirima? Nemaš? No, pazi da ne zategneš plata. Nemam papirom, samo ustaje. Ma da. Pazi da ne zategneš plata. Imaš ti mesta, vrata. Pazi. Zatežeš. Jako. Ajde, dobre. Kako padne? Ček, šta je? Pravi nešto, NFL. Šta je bilo posljedno? Da.